Odakle je ovdje? Bre ovo. Gdje sam ja ovo? Dakle sam se stvorio, pao sam od neko nebo. I pao sam na ovu ovčicu. Ljudi, pao sam na ovu ovčicu, ne znam šta je ovo Minecraft svet. Šta je ovo Minecraft svet? O tako mene ovdje bre. Joooo. Sad nemamo ništa, morat ćemo da preživljavamo. Pa se zašto mora ovaj klip, ja sam ljudi da, kao što vidite, igrati Minecraft preživljavanje, pošto sam pao od gore. Ne znam, ja vidjeli su me na ovo drva. Da ljudi, pogledajte travu, šta je ovo trava? Sam dobio, šta je ovo? Travu sam dobio. Kako se zove? Šta je ovo? Kako se zoveš? Zides. Ovo je 100% nešto jako. Dobro. Ljudi, samo još jedan subscribe nam fale do 30 suba. Tako dalje, što čekate? Zalepite taj like i subscribe. Ček da vidimo što sad treba da se radi ovdje. Možda da idemo po ovdje drvo. Tako, video sam dosta klipovi od Full Burazeri kako igraju Minecraft server. Morat ćemo ovako da uzmemo drva. Znači uzimamo drva. Ovo je prva epizoda preživljavanja ljudi, ako ćete još preživljavanje Minecrafta, zalepite taj like, obavezno 10 lajka za još nastavaka za drugu epizodu Minecrafta. Ajde. Tako da bam. Yes, we get 9 drva. Čekaj! Sad ću to vidjeti, hoću meso. Ups, izvinite, postavio ovdje blok. Mnogo su mi teški kontroli, izvinite. Malo ima lagovi. Znate što, nije do telefona, nego je do sveta. Čekaj, ovo mi treba ovdje. Dođi vam ovčice. I vidite ono crno ovčice. Gledaj, ja sam sve izgubio ove pare. Šta je ovo već? Drvo. Uzmi bre ta drva, ne znam šta ćemo uraditi u ovu epizodu, nadam se da ćemo nešto uraditi. Pre nego što pada mrak. Tako da čuo sam dosta u ovoj mobovi, neki skeletoni, vampiri ljudi, vampiri. Ja se dosta plašim vampira. Čekaj, bam. Koliko ću dobiti? 36 sam dobio. Što sad, šta je ovo? Kreativno, šta je ovo? Bam. Mogu ja crafting table, to mi treba. I stikovi mi trebaju. Sada ćemo metnuti tu crafting table, uzet ćemo ovo ovako. I kako se sad pravi? Evo ga. Uzet ćemo pickaxe i ovo je ovdje. Nema sada ćemo to isto uraditi, ali samo idemo po kamenji. Pa da uzmemo, čekaj, novčica. Dođi vam, imate, iskoljem sa drvenom sekiru. To je drvena slaj, okej. Bam, ili drveni pickaxe, tako da od drvenog pickaxa teško da polomite kamen. Gdje ćemo sad? Ovo je pećina, šta je ovdje? Ali je ovo pećina? Nije. Ovo ovdje možemo do... ne, ovdje možemo do pećina. Čekajte da vidimo da nađemo neku pećinu. Ovo je 100 milijarde %. To ljudi, pećina. Uj, ovdje imamo ovo crno. Uzet ćemo to sve. To ćemo sve uzeti. Bam. Ne mi treba to, kamen mi treba, kamen. Dosta nam kamenja. Imamo dovoljno i predovoljno imamo. Bam. Znači kako sad, treba nam stikovi, to znam. Stikovi, još stikovi. Imamo 12 stikova, evo ga. Bam, uzmi to. I nemaš šta? Da nema šestona ili... Nema šeston, okej. Ovo ćemo sve zamijeniti sad ovako. Ovo sve ćemo staviti tu što nam ne treba. Samo ćemo ostaviti ovu pickaxe, ovo. I ovako. Tako. Treba nam još ovi kamen, nam treba da još skraftujemo ovaj čude stvari. Pitanje ću se vratiti gore. Brate, vidim da kreće mrak, da pada. Bam. Daj mi kamenčiki. Ljudi, imat ćete link u descriptionu preko koju
preko koji sajt sam instalirao ovaj Minecraft, pa ako hoćete, imate u opisu klipa. U opisu dole, dole imate, znate, dole. Evo 14 kamenja. Evo ga mač, nam treba jedan pikeks. Bam, to je to, jel? Jel to je to? Sada što ćemo uraditi, ćemo staviti tu, ovo tu i ne, kamenji nekak je kod nas. Nekak je kod nas. Pa te ne mogu da, ovo je neki lag. Da, 100%, neki lag. Ne mogu da menjam, pogledajte ovo, vraća mi se pa i na ovaj. Ok, ne znam, lag. Sada što ćemo uraditi, uzet ćemo piks. I morat ćemo da uzmemo ovo ovdje da bi napravili lampe. Lampe da idemo dole, ne znam, dole u pećinu. Ali u ovom klipu nećemo ljudi, možda u drugom klipu ako sakuplja ovaj ovdje klip lajka. I u ovu pećinu, pokušat ću pa i da je nađem. Da, mi ćemo sada za svaki slučaj, pošto će mrak da uzmemo ovaj coal. Evo ga, coal. Dosta ćemo uzeti, evo kreće mrak, vidio sam kako se spušta. Ljudi, ja ništa neću vidjeti. Da napravim jednu kuću, brate, ono. Ne mogu da napravim kuću, zatrpat ćemo se negdje u zemlju, ljudi. Što da kažem, ono. Ako ne uspemo u ovom klipu da napravimo kuću. Pa nadam se da ćemo napraviti. Ono, da, 100% ćemo napraviti. I da se popnemo gore. Bam, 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 bam. Ne? Što? Ajde, daj gore. Ma nemoj da me zajebaš ti. Ok, izašli smo nekako jedva živo. Aj nemoj da me lažeš, ja sam predobar u parkour, nemoj da me lažeš. Daj mi to tu. Kako krava vrište, ljudi. Jao, ovčica. Ovčica nam treba, ljudi. Ovčico, dođi ovamo, nemoj da padneš u tu rupu. Vidi kako bega. Bam, bam, bam. Koliko imamo od ovčica? 2, još jedan, ljudi, za krevet. Još jednog ovčicu, ono su konjevi. Konjevi. Vidi mali konj. Neću te diram. Vidite ovo ovdje. Ja mislim da sam tamo negdje vidio mineshaft. Evo ga, mineshaft, ljudi, šta je ovo? Lava! No! Respawn. Jao! Auć. Pa nemoj sad, jel su nam pali stvari tamo sve? Ja više stvari nema. Stvari su mi se zapalile, ljudi. Ja, pa kako ja sad izađem? Ne znam kako. Jop. Pao je mrak. Kostur! Vidio sam kostur. Kosturi, lade. Ovo su ljudi. Kosturi, tu 2. Begaj tamo u šumu, begaj u šumu, begaj. Kosturi, koliko ti duša hoće, daj mi drva. Drva mi daj mi drva. Jebi. Begaj zombi od mene. Nemoj, ubit će me. Begaj. Uzmi drvo, utepaj ga sa drva. Lala, koliko ima helta. Ubij ga, čoveče. Begaj. Ubij smo. Šta smo nešto zeleno, ljudi? Ajde. Još jedan. Mamice, u pomoć. Što je ovo, Spiderman, begajte, Spiderman, ljudi, neki pauk. Gledaj ovdje. Gledaj, ovo je zombi vatar. Begaj. Gledaj, ljudi, jurime armije zombivi. Da se sakrijem, da se... U vodu se sakrijem. Niko neće me nađi ovdje. Niko neće me nađi, bre, ovdje. Šta ćemo sad?
Ko može da uđe u vodu? Niko. Odoh je tamo. Idemo ljudi. Izađi sad napolje na ovu plažu, šta je? Ne mogu da vjerujem da smo crkli ljudi, u to malo glupo smo rekli, preglupo. Zara, pratili su me vi. Pratili su me. Alele. Skeletoni ljudi, skeletoni. Ovdje ću završiti klip, ja mislim, pošto ne mogu ljudi, ubiti me. Pogledajte koliko su se stvorili, ne možemo u ovom klipu pobegnemo, znači ništa nismo uradili u ovom klipu, kao što ste vidjeli. Ništa, brate. Ok, begi, evo ga ovdje. Ovdje se sakrije ovu rupček titnu, odoh ja tamo. Ovdje ću se sakrijem. Hvala Creeperu, hvala ti što se mi razbio ove blokovi, to će mi trebati. Da gradimo. Ok. Idemo, gradimo se ljudovi, pošto ovako ne mogu da preživljavam na ovom svetu, bam. Tako, sagradili smo da niko ne uđe kod nas, da bismo mogli da nas ne ubiju, Čekaj, ja mogu da lomim ovaj kamen sa ruku. Da. Tako da ja ću ovdje ljudi završiti klip, ali što se gleda, ako se gleda, naravno da se gleda ovaj klip, zapratite like i subscribe se za još Minecrafta, tako da ajmo samo jedan subscribe ljudi suba i to, tako da hvala vam što ste gledali ovaj klip do kraja, tako da ćao, vidimo se u sljedećem Minecraft preživljavanju ili u sljedećem klipu, ćao.